Sestre su znale, ali nisu htele da pričaju ništa roditeljima. Pokrivale su je koliko su mogle. Majka bivše učesnice elite Miljane Kulić, Marija Kulić, van sebe otkako je njena ćerka otputovala kod bivšeg dečka Lazara Čolića Zole u Austriju, pa sad tvrdi da više neće da se stresira oko toga i poručuje da treba da je uzme sav novac, pošto već ne vidi šta smera. Marija tvrdi da je Miljana glupa i da ne vidi da je Zola samo koristi ponovo zbog novca, jer tu taktiku već imao u prošlosti, o čemu se naveliko raspredalo u realitiju. Marija je danima van sebe zbog ćerke. Miljana je na dan rođendana rekla da nema nameru da se miri sa Zolom, da bi na kraju promenila ploču i rekla da ipak putuje. Na kraju se nije javila, samo se iskrala iz kuće i napravila haos. Sestre su znale, ali nisu htjele da pričaju ništa roditeljima. Pokrivale su je koliko su mogle. Priča nam izvor iz Niša, komšija koji je insistirao da mu ime ne objavljujemo. Pa je dodao da je Marija toliko vikala kad je shvatila da šta se desilo, da je čuo ceo komšiluk. Marija je pričala ako je otišla da kad je glupa, neka je Zola izmuze sve pare. On je zato i zvao, nije sigurno da bi je voleo i grlio. Znam ja kakve sve igrice igra taj folirant. Sada je ovdje ispred mene, sama bi ga pljunula. Inače, Miljana je još na putu za Beč počela da pravi probleme, pa je psovala putnike koji je opominjali da treba da sedne kako ne bi ometala let, ali ih ona nije slušala, pa su je snimali telefonima.